Pratite Buđi News televiziju Pančevo. Dobro jutro želimo svim našim gledaocima. Prošlo je pola deveta, a u naš studiju su stigli naši današnji gosti. I to pravo iz osnovne škole Đura Jakšić da pričaju svojim sjajnim rezultatima i uspesima koje su stvarili, pa i na takmičenjima koja su održana tokom proteklog vikenda. Kao što znate, već su tu okružna takmičenja, polako se pripremamo i za republička. Ali u kojim segmentima su oni sve uspešni, reći će nam oni sami. Miloš Milutinović, Miloš, dobro došao, učenik inače 8. razreda škole Đura Jakšić, Irina Balog, dobro jutro, dobrodošla, i Nina Jocić, Nina i tebi, dobro jutro, došla vas dvesti, inače učenice tek 5. razreda. Miloše, da krenemo od tebe, maturant, koliko još ideš u školu? Ovu. Pa, ne znam, do... Tamo negde u junu se raspuštaš. Da, sada u petak imamo, petak i subot imamo probni prijemni. Pa, imaš tremu? Pa, iskreno i nemam baš veliku tremu. Je li to dobar način da proverite dok li ste stigli sa znanjem? Pa jeste, da vidimo šta treba, koja oblast treba da pojačamo i koja treba bolje da naučimo. I da vidimo jednostavno kako funkcioniše ceo princip prijema. Znači da u suštini ovo je dobro što se sad u petak i u subotu idu te prijemni, odnosno probni prijemni. Da, da. I sad interesantno, ti si mi rekao, ti si se odlučio za, nemamo sad više kombinovani nego izborni, ti si se odlučio za fiziku. Prvi si za koga sam je čula da se odlučio za fiziku. Zašto? Pa ja sam prošle godine bio na takmičenju fizike i fiziku jednostavno, ja mislim, od tih 5 predmeta najbolje znam. A i tako sam nešto razmišljao da fizika jednostavno je najužeg znanja i ne mogu tako opširna pitanja dođu kao iz biologije, na primjer, ili geografije. I zato sam se odabrao za fiziku. Dobro. E sad malo da pričamo o svim rezultatima koji su stvari u ovoj školskoj godini. Pre svega tebe naši gledalci prepoznaju kao izuzetnog sportistu. Ti si prevashodno karatista, ali si mi rekao da voliš i rukomet. Evo, posle gostovanja ideš odmah u halu sportova. Nastavlja se to opštinsko takmičenje u rukometu. Tako da, idem sad odmah posle emisije. Idem u halu sportova i igramo za 3. mesto u opštini za rukomet. Sa Jabukom. Dobro. A prvi je ko? Dolovo? Pa Dolovo je išlo dalje. Da. Znači, oni idu na okružno, da. A vi se borite u opštini za 3. mesto. Za 3. mesto. E, ćete da dobijete. E, sad tu rukomet igra 2 puta po 30 minuta ili kako, kada pričamo o školsko? Pa, skraćeno je malo, zato što je školsko takmičenje. Dobro. A karate? Tu si dobar. Tu sam dobar. Šta si osvojio? Pa, sad smo imali proteklo školska takmičenja iz Vojvodine i na Srbiji. Iz Vojvodine sam osvojio za 3., a na državno sam izgubio za 3. mesto. Pa dobro, ali si onako dobro prošao. Da, dobro sam prošao. Ali zato ideš i na matematiku. Ne, znam za matematiku, to su mi njih dve rekle i ti si mi rekao. Sad je bilo okružno iz matematike. Da. Kako si prošao? Od svoje sam pohvalu, imao sam 46 bodova i uzeo sam pohvalu. I prilično sam zadovoljan kako sam radio. Odlično. Je li bilo još nekih predmeta osim te matematike ili se za sada zadržavaš na tome? Pa ove godine sam išao i na takmičenje iz hemije. Međutim, tu nisam mogao da odem na opštinsko takmičenje. Ja, što mi je jako žao, zato što mi se poklopilo takmičenje iz karatea. Da, tebi je karate onako bitno. Pa da. Treniraš inače i u karate klubu Mladost, ajde to da pomeni. Ne, u Dinamo. U Dinamo si prešao, odlično. I eto. Ko je onda trener, Bitević ili Stojadinov? Da, i Sokolović i njih trojica. Dobro, si zadovoljan? Ja, zadovoljan, prezadovoljan. Odlično. E, sada pređemo na tvoje drugarice Slađice. One su malo mlađe od tebe i odmah da ih pohvalimo. One su na okružnom takmičenju iz matematike, koje je održano, kao što sam rekla, sad ovog vikenda. Obe uzele maksimalnih 100 bodova. Bravo, devojke, svaka vam čast. Je bilo teško? Šta ti, Nina, kažeš? Kakve ti utiske nosiš? Gde je bilo to okružno? Gde ste bili? U Dolovo. Ne, u Kačarevo. U Kačarevo, dobro. I kako ti je bilo? Super. Hoćeš malo da nam kažeš, su bili teški zadaci, je li to u okviru tog 5. razreda ili malo izlazi iz tih okvira? U okviru 5. razreda, ja sam prezadovoljna i malo je bilo teško, nije bilo preterano teško. Ali ono što je bitno, ti si tek 5. razred, ti sad ne ideš dalje okružno takmičenje vrhuna, što znači šta u 6. razredu može da ideš i na republičku? Ne, tek od 7. Nego kad, od 7? Da. A što onda znači da ćeš nastaviti, da se baviš? Lepa ta matematika? Da. Šta je tebi tu interesantno? Pa sve. Sve. Dobro, ali i ti, kao i Miloš, osim matematike, šta još voliš? U kojim se još predmetima takmičiš? U srpskom i biologiji. I kako tu stojim? Pa sad tek treba da bude okružno iz srpskog, a na opštinskom sam imala maksimalnih 20 bodova. Bravo. Sad ono što me zanima, je li to isto kao i sa matematikom ili može da se ide na republičku takmičenje?
isto kao sa matematikom. Znači, do sedmog razreda nema republičkih takmičenja? Da. Dobro. Bil... To znači, voliš da pišeš? Voliš da pišeš? Pa i ne baš. Nego, šta voliš u srpskom? Ne voliš voli da gramatiku tu potrekom? To ti se dopada? Da. Uživaš, znači, u tome? Da. Dobro. A koji od vas bio na šahu? Si ti Nina bila na šahu? Da. Juče održan okružno u školi u Pločici, je li tako? Kako da. Je bilo? Pa, bilo je dosta dece i nekako bio, i morali, nije nas bilo, imala se toliko mnogo da smo morali da se rasporedimo po školi. Nismo svi mogli da stanemo na jedno mesto. Dobro, bilo je interesantno. Pretpostavljam da ovo je bilo prvi put da odeš u tu školu. Pa, nije mi prvi put i ranije sam bila u toj školi, ali bilo je zaista interesantno. Mislim, bilo je baš zabavno, tu je bilo mnogo dece, tako smo se družili. Lepo. Jesi ti u tom smislu ideš dalje, s obzirom da je ovo bilo okružno? Da, idem dalje. Bravo. Znači ideš na republičku i šah? Da. Svaka ti čast. E, znaš kada će to da bude ili sad si prošla okružno, pa kad budu javili ti ćeš da ideš? Pa sledeći vikend će da bude. Već? Da. Bravo. A znaš gde? Mislim da će biti u Nišu. Znači ti si spremna za Niš? Da. A dobro, ti ideš, ti treniraš šah u klubu Aljehin, je li tako? Da. Što znači da onako baš dobro radite, s obzirom da to šah ti ide od ruke. Je li to bitno za nekoga koji je tek peti razred? Koliko je to? 10-11 godina? Pa da. Tako. Da već ode na republičko takmičenje. Mada kada pričamo o šahu, ti si već ostvarivali izuzetne rezultate. Hoćeš da nas podsjetiš malo? Pa mislim, nema to šta. Uglavnom sam se takmičila na državnom nivou. I tu uglavnom osvajam treće mesto, a pa nekad idem i na neke međunarodne turnire. Bravo. E sad, matematika 100 bodova, nekako šah i matematika, to mi ide jedno uz drugo. Ili tebi ide? Pa da, slično je jako. Kako je tebi bilo na ovom sad okružnom takmičenju? Da li ti je žao što za petake nema još republičkog takmičenja? Pa žao mi je zato što možda bi tu mogla da uradimo nešto. A ovako, po meni, zadaci nisu bili nešto pretjerano teški. Mislim da su stavili lakše jer je na opštinskom su bili stvarno teški. Na okružnom bili jednostavniji po vama nego na opštinskom. Obe to mislite, stvarno? Pa kako im se to desilo ili nema pravila? Dobro, vi očigledno se dobro snalazite sa matematikom. Pa da li to onda znači da sad i u šestom i u svim narednim razredima također planirate da se takmičite iz matematike? Da. Dobro. Evo, Irina nam je rekla šta ona još voli od predmeta, osim šaha i matematike, šta ti Nina voliš? Pa volim takođe se takmičim i u srpskom jeziku. Uh-huh. Jel ti isto tu voliš gramatiku ili voliš da pišeš? Pa više volim da pišem. Dobro. Znači, onako baš pišeš lepe tekstove? Da, umem. Dobro. Još nešto ili imam? Pa, mislim, volim i biologiju, ali tu nisam išla na takmičenje jer sam se plašila da će mi se poklapati sa šahom. A taj šah je također, kao što je tvom drugu bitan karate, tebi je tako bitan šah, je li tako? Da. Dobro, s obzirom da si vama mlada, to su zaista sjajni rezultati. Pa vi razmišljate, jednog dana doći će vreme da vi upišete taj osmi razred, šta biste volele dalje, u kojoj školi? Ili je sad još rano? Da? Još je rano. Nisi uopšte razmišljala koju bi srednju školu? Nikada? Ne. A ti? Nikad nisam. A tebe pitam, ti već znaš, šta ćeš da upišeš? Pa iskreno nisam ni ja baš najsigurniji. A ti moraš da budeš sad već siguran. Razmišljam se za gimnaziju prirodni smjer ili za gimnaziju IT smjer. Mm-hmm. Znači svakako će biti gimnazija. Dobro, pa, s obzirom na te mislim, rezultate. Da li negdje i spor donosi bodove kad... Pa da, na republičkom nivou donosi bodove. Mada ja nemam nije, mislim nisam ništa radio na tom, tako da kažem, republičkom iz karatea. Ali tako. I šta te onda očekuje na prijemnom? Pa, potrudit ću se i... A ne, šta imaš ove, šta položiš od prijemnih da bi upisao gimnaziju? Pa, aha, za IT mora ranije da se polaže. Aha, dobro. A za prirodni ovako normalno samo. Ta matura koja vas očekuje tamo negdje da, u mjesecu, pa tu bodovi, pa koliko, misliš da ćeš to bez problema savladati? Pa mislim, morat ću se potrudim, ali ću svakako... Pa dobro, vidjet ćeš sad svakako u petak i pa, subotu na kom sam nivou. Dobro. Je li to negdje tvoji drugari koji idu sa tobom i na karate i idete zajedno u školu, je li to negdje slično razmišljate pa da nastavite? To pretpostavljam vam je sad jako bitno, mada kad dođu neki novi drugari onda shvatite da je srednja škola malčice drugačija, ali u tom smislu da li razmišljate da svi zajedno pokušate da upišete gimnaziju? Pa da, imam par drugara koji bi sa mnom upisali isto gimnaziju, prirodni, društveni, ako ne i IT smjer. I mislim da bi to bilo dobro da upišemo zajedno, pa onda kao drugari da ostanemo, pošto u mojoj generaciji, generalno u školi, ja sam išao u vrtić Bambi. Uh-huh. I ja znam, ja mislim,
tri četvrtine mog odeljenja jesu svi moji drugari iz vrtića, tako da ja njih znam već 12 i više godina. Tako da bi, ako bi otišli u gimnaziju zajedno, to bi za mene bilo stvarno super. Ajde ovako za svo troje jedno pitanje. Dobro, devojke imaju još vremena, one su tek peti razred, ti sad Polaković izlaziš iz Đurine škole. Šta se to vama dopada u Đurine školi? Sebe sad da pitam, šta je to tebi što ti je onako posebno interesantno u tvojoj školi? Pa, nemam zamjerke, sve mi je super. I znači, lepo ti kad treba da ideš u školu, nije ti teško da ustaneš i da... Da. I nastavnici su super, dobro predaju. Jel se oni također vam pomažu kad dolaze ta takmičenja pa da rade da. Malo više sa vama? Recimo sad matematike ili ne znam, srpski biologije, šta si rekla da voliš? Da, spremaju me se. Znači, radi malo više sa vama? Da. Dobro. Nina, jel vas dve idete u isti razred ili... Ne. Ne, dakle ti si peto koje? Jedan. A ti si peto? Dva. Kako je tebi u tvojoj školi? Pa, sviđa mi se i društvo i također nastavnici, jako su fini. Pa, a posle učiteljice je li došla razredni ili razredni? Razredno. I? Pa, i ona je također jako fina. Brine se za nas i kad imamo neka takmičenja, uvek nas sprema i ume da, i pravda nam da bi mogli da se spremamo za takmičenje. Recimo, kad ideš na taj šah koji ti veoma voliš, ili tako? Da. U tom smislu. Dobro. Šta će tebi biti žao što sad napuštaš svoju osnovnu školu? Meni će biti jako žao što ću napustiti Đurinu školu. Meni se najviše sviđa u Đurinoj školi što su svi nekako posvećeni i radnici, ne mora da budu samo nastavnici, nego generalno i svi radnici u školi su posvećeni deci. Nastavnici su posvećeni ono deci koja malo zaostaju i koja nisu tako talentovana, a i opet imamo dosta dodatnih nastava, rekreacija, i svega toga za decu koja su malo naprednija i koja idu tako na takmičenja i sve. I zato će meni biti jednostavno žao što ću izaći iz Đurine škole. Dobro. Onda sad polako kreću upis i ti bi svakako svakom roditelju posavjetovao da upiše svoje dete u Đurinu školu. Tako otprilike. Dobro. Sad se vi polako vraćate u školu. Osim tebe, Miloš očekuje sad ovo rukometno takmičenje. Da. Nadamo se da ćete uzeti to treće mjesto na opštini. Inače, pa Vole, vi imate dobru profesorku fizičkog, Merijemu Stanković, ona se onako baš trudi sa vama, baš onako fizičko vam dobro ide. Da, ona stvarno voli da ide s nama na takmičenja i da radi s nama. I jednostavno uspješno. I ona sprema planjali dobru rukometnu ekipu, ili tako? Pa i košarkašku i odbojkašku. To smo stvarili zapažene rezultate, tako da i sad treba da idemo i tek na atletiku i sve. I... Sve to ćeš? Pa, ako me pozove nastavnica za atletiku, ići ću. Dobro, svaka vam čast. Onda imate lepo veliko sređeno dvorište, tako da stvarno možete da uživate u svemu onome što nudi vaša škola. Miloše, ti ćeš morati još malo pa da se oprostiš od tvoje škole. Nažalost, devojke naravno ostaju tu u petom razredu za sada, pa da se spremaju za sve ono što ih očekuje. Pa imate još 3 godine, imate stvarno još mnogo vremena da razmišljate o srednjoj školi. Hvala svakako što ste izdvojili vreme, što ste danas došli. Miloše, tebi držimo pesnice da dobro prođe ta rukometna utakmica. To se jedna igra samo ili da, mora više? Da, jedna utakmica. Znači, tu se vidi ko pobedi je uzeo treće na opštinskom takmičenju. Dobro. Jel vas sad očekuješ neko takmičenje, osim Nina što si ti rekla da ideš na Republičku u šahu? Još nešto? Pa, mislim, sad u aprilu će biti srpski, to je jedino, ja mislim, da je bude što imamo. Ti? Ja isto na srpski i na biologiju, pošto sam juče osvojila treće mesto na opštinskom. I sad te čeka okružno iz biologije? Da, i iz srpskog. To će sve biti u aprilu. Pa ne znam kada će biti biologija, ali će srpski biti 1. aprila. Dobro. Držimo mi vama pesnice. Hvala vam što ste izdvojili vreme, što ste došli danas u Buđenju uz televiziju Pančevo. Verujem da će eto biti prilike da vas mi uskoro i posetimo. Važi. Hvala. Hvala.